Dobar dan, poštovani gledaoci, gledate emisiju Glas duše. Danas imam veliku čast da je moja gošća, naša ugledna i poznata i političarka i profesorka i neko od koga mnoge moje kolege uče, draga profesorka Slavica Đukić-Dejanović. Dobrodošli u emisiju Glas duše. Hvala vam mnogo i hvala vam što ste me pozvali u emisiju koja ima ovaj naziv, jer upravo nam glas duše često nedostaje u svakodnevnom životu. Tako, jako mi je drago što možemo da pričamo na ove teme i pre emisije sam vam rekla da zaista postoji jedan otklon, jedna trema pre nego što sam pripremala se za ovu emisiju sa vama, upravo zbog toga što se i vi i ja bavimo sličnim, jel tako, profesijama, i negde profesije koje dotačinju čoveka uvek su povezane sa dušom i nekako govore uvek iz te perspektive. Današnja moja emisija ima za cilj da podeli vaše stavove i vaše odrednice prema poverenju među ljudima, i mislim da je pojava, odnosno poverenje, nešto što je veoma važno u našim životima. Šta je ono što za vas poverenje predstavlja? Dobro, znate, najveći broj ljudi bi vam rekao, a ja zaista tako i mislim, da je pre svega poverenje dvosmerna ulica, često raskrsnica, polja susretanja različitih ljudi, različitih životnih doba, različitog stepena obrazovanja, različitog socijalnog statusa su svakodnevna, i mi zapravo ogroman broj ljudi imamo u svom okruženju i oni su nam poznati. Za neke od njih kažemo oni su moji poznanici, za neke kažemo oni su moji prijatelji, za neke kažemo oni su posebni u mom životu. Najverovatnije je da za one za koje kažemo oni su posebni u mom životu, ja bar tako mislim, sa njima smo i bliski, i preduslov poverenja je jedna bliskost. Ta bliskost ne mora uopšte biti fizička bliskost, dakle ne moramo se svakodnevno viđati. Na različitim talasima smo bliski. Bliski smo da budemo tolerantni, čak i ako imamo vrlo različite stavove. Ja imam poverenje u ljude sa kojima umem da budem bliska psihološki, fizički, emotivno, rodbinski, dakle na različite teme. I kod mene je zapravo poverenje nešto što mi život iznedri. Znate, ja imam ljude u koji imam ogromno poverenje, a koji su jako daleko od mog životnog doba, od mojih političkih ubeđenja, pa čak i od mojih stručnih uverenja, za koje smatram da su zasnovane na činjenicama, na nauci. Dakle, umem i mogu da budem bliska sa njima na različite teme, jer negde osjećam da imamo jedan transfer misli koji nas povezuje i kad se ne vidimo. I imam utisak najpre, a kasnije mi život pokaže i ne demantuje me u tome, da su to ljudi koji imaju jednu fioku koja se zove tajna. I otvaraju tu fioku povremeno, u nju stavljaju različite tajne i nisu spremni da ih prodaju, nema cene za koju bi ih prodali. Dakle, meni je potrebno da napravim poverenje sa nekim ko može da razume da 99% života, posebno nas iz javnog života, je javni, ali postoji onaj jedan mali deo mene koji je prekriven velom tajni i koji se deli samo sa tim bliskim ljudima. I hoću da kažem da to nisu uvek oni za koje se misli da sam sa njima najbliža, da sa njima provodim najviše vremena, jer znate, najviše vremena provodite sa ljudima na poslu, pa onda sa ljudima u porodici, pa među članovima porodice nemate istu bliskost. Imam unuka i unuku koje beskrajno volim, ali za sada imam tajne samo sa unukom, muškarcem. Sa unukom još uvek nemam, ona je do duše i mlađa, ona da bi bila teatralna, ona mora da ispriča ono što ja kažem, Nina, jel nećeš nikom reći. Hoću da kažem da i unutar porodice, kod onih koji su mi rodbinski i po emocijama slični ili skoro identični, nemam isti stepen potrebe da delimo tajnu, jer tajna i bliskost se jako prepliću. Bliskost na različite teme je, kažem, preduslov, i ako mogu sa nekim da budem bliska i imam poverenja da ta bliskost je samo naša stvar, nije teatralnost, nije stvar prezentovanja za druge, nego postoji samo između nas, to su mi kandidati za produbljivanje emocija. A kažite mi, koje su to osobe u vašem životu koje su vama jako bliske? Koliko ih ima? Nema ih baš mnogo, ali evo, u porodičnom životu bio mi je najbliži tata, koga nažalost nema,
on je bio i vremešan čovjek kad je napustio ovaj svet, ali sa njim sam bila jako bliska i sa njim sam delila neke tajne koje su bile samo naše, delila neke anticipacije, ocene o tome šta se može dogoditi i u društvu i u porodici i meni lično, i negde sa njim priznavala greške samoj sebi. Dakle, bliska sam sa onima gdje mogu da kažem najiskrenije, tu sam pogrešila, nemam snage tu grešku da ispravljam i dalje ću grešiti. Lako je biti blizak sa nekim kad delite uspeh, kad delite radost, ali kad delite bol, tugu, kad delite nešto što je stvar ličnog neuspeha, e to je taj drugi ili dublji stepen bliskosti. U svom partijskom životu zaista sam bliska sa predsjednikom svoje partije, Ivicom Dačićem. On je čovjek koji ume da bude vrlo emotivan i blizak, i čovjek sa kojim mogu da delim i neke vizije i neka razmišljanja o greškama i najrazličitije teme, ali koje nemaju onaj najindividualniji, najprivatniji karakter. Jako sam bliska sa svojim pacijentima. Iako to u psihijatriji, vi to dobro znate, nije dozvoljeno ni mnogo ljubavi i razumevanja, ni malo nije dozvoljeno. Empatija je emocija koja se neguje profesionalno. Ja nekad osjetim da sam jako bliska i da dobijam tu zaštitničku funkciju koju ne bih smela kao terapeuta da imam. I na njoj je bilo... to smetalo nekad za rad? Jeste. Smetalo mi je za rad, i dok sam bila mlađa to je bilo svojstvo koje je bilo jedan od hendikepa da ne postignem onakav uspeh kakav bi u radu postigla da nije toga. Ali znate, ja od svojih pacijenata učim život. Kod mene dolaze ljudi najrazličitijih struktura po svemu, otvaraju dušu, imaju ogromno poverenje u mene i ja bi trebalo da budem empatična, da ih samo razumem. Ta granica, empatija, simpatija pa i bliskost, kad se pređe, onda se terapeut stavi u poziciju čoveka koji navija za pacijenta sagovornika, to ne bi smeo. On mora da ga instruiše da ide svojim putem i da sam zaključuje. I dok sam bila mlađa, to je bila moja smetnja. Ja koristim ovu priliku da kažem da mi je profesor Šternić, Maksim Šternić, koga već nažalost odavno nema, ali koji je bio i moj prijatelj i učitelj i zaista jedan od najdivnijih psihijatara u mom životu, da mi je mnogo pomagao. Ja sam odlazila kod njega na razgovore da pričamo kako taj problem da prevaziđem. Neka vremešnost sada me je naučila da budem empatičnija, međutim, bila bih verovatno, kažu da sam solidan psihijatar, ali verovatno bi to bila neka gradacija više, da eto nemam tu bliskosti sa jednim brojem svojih pacijenata. A kažite mi, da li ste nekada izgubili poverenje i u koga? Pa jesam, ali znate, izgubila sam poverenje tamo gdje se nisu ljudi menjali, nego gdje su moje procene bile pogrešne. Kad nekog volimo, vi to najbolje znate, koliko imamo potrebu da ga domaštamo i da mu pridodamo osobine koje on nema. I onda vas život polako suočava upravo sa tim osobinama koje on nema, a mi bismo volili da ih ima. I navijamo da ih ima, on ih nema. I na kraju kad se suočite sa realnošću, vi se zapravo razočarate u svoju procenu. Meni se nije to često događalo, ali ne mogu reći da nije. Bilo je onih za koje sam smatrala da će u struci postići mnogo više u timu sa mnom, pa sam sa njima bila stručno bliska, pa smo se udaljili posle toga jer sam ih očigledno neadekvatno procenila. Bilo je pre svega mojih profesora i izvesnih lidera u koje sam se razočarala, jer znate, liderska pozicija uvek daje jednu karakteristiku moći, i ako ste posmatrač, ako lidera posmatrate, posebno ako je on i vama lider, on je osoba koju pridodajete svojstva. Što bi on bio lider ako nije od mene i pametniji i dovitljiviji, i ako on ne raspolaže većim brojem informacije, ako nema veću toplinu i veću oštrinu i tako dalje. U svemu mora biti bolji od ostalih, od mase koja je lider. Da li se to može naučiti? Lider za dobijanje poverenja ljudi, da li se može naučiti? Onaj ko hoće da uči, posebno na sopstvenim greškama.
Ali znate, vi znate da alkoholičar, da bi mu se pomoglo u tretmanu, mora prva rečenica kojom počinje njegov tretman je ja sam alkoholičar. Dakle, taj lider bi morao da kaže ja sam lider koji greši. Ja hoću da budem lider koji će i dalje grešiti, ali mnogo manje. Mm-hmm. I pogrešio sam tu i tu. I najotvorenije sebi pre svega rekao to je moja greška i ja taj tip grešaka želim da ispravim. Mm-hmm. Dakle, onaj ko uviđa, ali istinski uviđa sopstvene greške, on može da to ispravi. Naravno, to ni malo nije lako, jer socijalne ispravke su mnogo na duge staze se rešavaju u odnosu, na primjer, na simptom. Boli vas glava, pa znate šta, popijete lek i prođe glavobolja. Mada to nije dobro, jer morate utvrditi uzrok da biste uzročno lečili glavobolju. Mm-hmm. Kod liderstva i uopšte u tom društvenom životu, u tim komunikacijama socijalnim, je jako važno biti pošten prema sebi. Kad se završi dan, pitati sebe šta sam ja to danas dobro uradio i za sebe, i za porodicu, i za radnu sredinu, gde sam imao greške, da li su te greške takve da treba da se multipliciraju i gde će me one odvesti, i gde će odvesti firmu u kojoj radim, moju porodicu, ili reći, stani, ja sam danas imao jednu samo grešku, ljudski je i grešiti. Dakle, ne možemo, kad sebe analiziramo, očekivati od sebe perfekcionizam, jer je perfekcionizam blokada uspehu. Dakle, ja ne mogu biti drugačija, sve što je ljudsko ne može biti ni meni strano. Apsolutno tačno. Kažite mi, ta retrospekcija kada vi pogledate sada unazad na osnovu svoje političke karijere, koliko je teško verovati političarima i kako vi sebe kao stručnjaka, kao ženu i kao empatičnu osobu vidite u tom jednom, da kažem, prilično surovom političkom svetu gde baš i nema toliko ljudi koji zavređuju poverenje ili barem se tako čini. Vidite, retrospektiva mora da bude kombinovana sa introspektivom. Mm-hmm. Pitanje se odnosi na mene i ja ću naravno imati individualni odgovor i on nikakvo pravilo nije, on je samo moj. Ja obično pripadam grupacijama kojima verujem. Moje političko opredeljenje je zasnovano na činjenici da su moji roditelji bili deca sa sela i da su završili fakultete, bili vrlo uspešni u svojim profesijama, zahvaljujući jednom socijalističkom sistemu gde je svako ko je bistar, vredan, radan mogao da se školuje. Moje političko uverenje je da svako treba da se leči bez obzira kog je stepena obrazovanja, gde živi, u selu ili u gradu, je prosto izniklo u mojoj porodici gde se smatralo da i žena koja me čuva i poštar koji donosi poštu i profesor univerziteta koji je prijatelj kuće imaju isti status, na isti način ćemo ih dočekati. Dakle, da svi ljudi moraju imati neka prava koja su univerzalna, koja pripadaju svima. Tako je, znači elementarnu neku kulturu i uvažavanje. Tako je. I ja sam zapravo taj, da kažem, stil vaspitanja prenela u svoj politički izbor da budem socijalista. To što sam bila kratko vreme komunista, ja sam bila jako mlada i kao najbolji đak, znate, to vas predlože. Ali učešće u socijalističkoj partiji je zaista moj izbor. Ja sam u tu partiju ušla kao jedna potpuno zrela osoba, docent univerziteta, majka jednog deteta, udata, dakle, sa porodičnim obavezama. To je bio zapravo moj izbor jer sam smatrala da ne mogu biti samo neko ko će u individualnom radu sa pacijentima davati doprinos društvu. Da prosto imala sam više energije. Želela sam da to bude eho i na širu zajednicu, svesna da je psihijatrija vrlo stigmatizovana, da su moji pacijenti vrlo stigmatizovani. I moja početna ideja je bila da uđem u bilo koju partiju, a izabrala sam ovu koja mi je najbliža, kako bi se borila prosto za prava onih koji su podcenjeni, koji su ružno obeleženi, stigmatizovani, a to su osobe sa duševnim bolestima i problemima. Nažalost, mi i danas se suočavamo sa tim, jer vi znate da, naravno, da verovanje da su duševne bolesti dela bogova i demonskih sila i da treba istarati zle duhove je i tekako živo u kolektivnom nesvesnom mnogih ljudi i danas. Prema tome, moja ideja je bila da uđem u politiku, da se bavim zdravstvenom politikom. I tada nisam imala utisak da kad čovjek ulazi u politiku, mora da bude uključen u zbivanja u državi.
nisam bila svesna da zdravstveni sistem i te kako zavisi od uređenja, od društva. Ja sam ušla u skupštinu, ja sam mislila da ću ja biti možda tamo jednom, dva put mesečno. Čak nisam imala ni informacije o tome koliko je parlamentarni rad zahtevan, koliko je bitan. A onda sam kao dobar đak, jer sam štreber po prirodi, tu obavezu vrlo ozbiljno shvatila i suočila se sa tim i dobila jednu vrstu zavisnosti na učešće u politici. Bila sam vrlo mlada i videla sam da kad na odboru za zdravlje nešto predložim, dobro argumentujem, da to posle vidim u zakonu koji donosimo. I to me prosto fasciniralo, to je moj neki mladalački narcizam podiglo na visok nivo i ja sam prosto postala malo zavisna od politike. Gde sam bila u pogledu pozicije sa liderima, nisam imala preterano uvažavanje ni jednog lidera kao mlada. Smatrala sam da je moj doprinos da ja liderima pošaljem poruku da sferu koju dobro poznajem treba da ih upoznam, da oni tu ne bi grešili. Eto, otprilike to je bilo moje viđenje. Da u stvari pomognete da se ta vaša specijalnost u stvari u toj zoni ostvare oni ciljevi za koje ste vi... To su bile zaista neke moje početne ideje. E onda naravno vi dobijete zadatak u Narodnoj skupštini da branite neki zakon, dobro ga proučite kao dobar đak, branite ga. Tu već ima mnogo empatije, nema mnogo emocija, to je određen posao, ali uvek sam sa najviše emocija i spojem poverenja da je to bitno u ljude u koje sam verovala, radila u onim segmentima gde sam zapravo svoje stavove uspela da udenem u te opšte društvene. Da, jako ste to dobro objasnili, ali šta se dešava kada ste bili razočarani, kada ste izgubili poverenje u nekog ko vam je bio blizak? Šta se s vama tada dešavalo? Kako ste se vi osjećali? Jeste li tražili podršku nekog drugog sa strane? Da, reći ću vam. Dolazim ja iz Kine, bila sam u nekoj delegaciji zdravstvenih radnika i mene čeka auto na aerodromu. Ja odlazim kao običan lekar i to iz unutrašnjosti. Ja sam u Kragujevcu na univerzitetu čitav svoj radni vek radila i kao profesor i lekar. I ja ne mogu da razumem šta je umeđu vremenu izabrana za potpredsjednicu tada najveće partije, Socijalističke partije Srbije. Sloba i Bora Jović došli u sukob. Bora Jović je bio iz Šumadije i trebalo je eliminisati jednog političara da dođe iz Šumadije po ključu drugi, doktor nauka. Ja bila mlada, doktor nauka, profesor, docent na univerzitetu, majka, udata i tako dalje. I skoro da me ljudi nisu znali, naravno ja sam bila već u Socijalističkoj partiji, ali skoro da me nisu znali, a predložena sam kao eto mlada za potpredsjednicu Slobe Miloševića i ja prosto šokirana. Sećam se kad sam ušla u kuću da su otac i majka bili očajni, šta će tebi politika, tebe zanima valjda nauka i tvoja struka i to taj nivo politike. Ja onako razmišljam, nije ni loše, možda mogu neke stvari da realizujem, nije to tako dugo i imala sam jedno svojstvo, kad ulazim u određene pozicije, svesna sam uvijek bila da one imaju kraj. I onog momenta kad dobijam neku poziciju, ja već razmišljam o tome šta će biti kad se završi. Tako da nikada nisam ostavljala svoju ordinaciju, svoje studente, uvijek sam radila i svoj posao, čak i kad sam bila predsjednica Skupštine. Ja sam sredom odlazila i radila kao lekar u svojoj ordinaciji. Ja sam sva svoja predavanja regularno održavala svojim studentima. Tako da svoju profesionalnu karijeru ili život nikada nisam mogla da eliminišem. A politika mi je bila onako jedna lepa odskočna daska za negovanje prosto tog nekog, ja sam verovala u to da učešće u politici može biti i pošteno i čestito. Nikad nisam primala platu kao političar, uvijek sam primala platu kao moje kolege lekari i profesori. Dakle, vrlo sam bila, kako da kažem, ispravno čini mi se orijentisana prema svom bazičnom poslu i politiku shvatala ne kao svoj hobi, nego kao jednu novu obavezu. E sad, uvek su bili oni ljudi koji su bili iznad mene u politici. Jesi se razočarali nekada u neke vizije i kako ste se nosili sa tim razočarenjem? Lično sam se razočarala. Prvo mi je bilo nesimpatično što sam postavljena za potpredsjednicu partije da me niko nije pitao. A još više sam bila razočarana kad sam nakon 6 mjeseci razrešena sa te funkcije. Ja odlazim na sednicu glavnog odbora i predsjednici sede u prvom redu
I Sloba kaže, drugarice i drugovi, vreme je da se zahvalimo Slavici, a ja punih 6 mjeseci tek ušla u neke finese, da se zahvalimo Bošku Peroševiću i Slavici Đukić Dejanović na pozicijama potpredsjednika. Tada su Vučela i Kertész se ponovo vratili, izmirili su se političari višeg ranga, pa su se ponovo vratili na svoje pozicije, a nas dvoje smo smenjeni. Ostaće oni uz nas i bit će članovi glavnog odbora i dalje. Meni je bilo šokantno, opet, ali sad me još više bolelo, što me niko nije bar obavestio. Za postavljenje me niko nije pitao, a za ili me, vidite, da li sam bila razočarana? Pa jesam. Kako ste se nosili s obzirom da ste empatična osoba, veoma? Pa znate kako sam se nosila? Šta ste osjećali i koga ste, jeste delili to sa nekim? Delila sam se svojom porodicom, isplakala sam se. Prvi put sam se čudila i objašnjavala pa što to nije loše, kad sam dakle postavljena, a kad sam razrešena, ja kad sam otišla u Kragujevac, ta vest je pukla, ne pitajte kako, i sad Kragujevčani kažu, ko zna što je ova žena uradila. Kad su je tako brzo smenili, jer ja sam samo praktično popunila jednu rupu i u politici je tako. Mm-hmm. I nikad ne pitate zbog čega. Šta sam ja u politici naučila? U struci, u vaspitanju porodičnom sam naučila da je čestitost, odnos prema radu, poštovanje ličnosti, da su to vrednosti na kojima treba da počivam da zapravo počiva kompletan moj život, i stručni, i intimni, svakakav. U politici sam naučila da se događaju ponekada nelogične na izgled stvari koje imaju neku logiku koju ne razumem, i naučila sam da nema gratifikacije koja će me mnogo obradovati, niti omalovažavanja koje će me mnogo rastužiti. Mm-hmm. Sljedeći put kad sam bila i uzdignuta i bačena, i to se događalo puno puta, u politici je to normalno, ja sam prosto to doživljavala kao deo političkog života, i valjda što mi se to mladoj dogodilo, kad god bi moja partija izgubila povjerenje građana, ja sam govorila, mi ćemo biti konstruktivna opozicija, da pokažemo koliko opozicija može da bude korektna. Mm-hmm. I zaista sam to prihvatala. Dakle, ako ste u politici, morate znati da ćete biti i u vlasti i u opoziciji, da ćete biti uvažavani i osporavani, preterano uvažavani bez razloga i osporavani isto tako bez velikih razloga, i morate znati da ćete nekada biti u downu, a nekada u upu. Eto. Da, koliko je teško tu pomiriti te različitosti između vaših ličnih stavova, o čestitosti, o nekoj doslednosti, i onda s druge strane u politici, gde baš i to i nije toliko slučaj. Eba vidite, oaza... Kako tu pronaći granicu i kako napraviti to? Čovjek mora da ima oazu sigurnosti. Kod najvećeg broja ljudi koji to imaju, to je porodica. Jer na svim drugim poljima vi doživljavate nekada bezrazložna, a nekada sa razlogom osujećenja. I ja sam zaista bila jako voljena kao ćerka, jedinica, mažena, pažena, prosto činilo mi se mnogo toga. Kasnije i prvi i drugi muž su me beskrajno voljeli, i ja spadam u one žene koje su bile od muškaraca jako voljene, a u našoj kulturi simbol predstavljanja u socijalnoj zajednici je ipak muškarac. Žena je ta koja ima tajne, koja je stub u kući, unutar porodično, ali muškarac je, tako je. Dakle, bitni muškarci u mom životu, kasnije moj sin, danas moj unuk, i ja imamo izvanredne relacije, i meni je ta komponenta komunikacije sa bitnim ljudima, bitnim figurama, bila uvijek bitna, i tu sam imala tu bliskost o kojoj sam malo prepričala, i u toj oazi, porodičnoj oazi sigurnosti, ja sam delila bol mnogo češće kad sam ga imala nego radost. Radost sam samo informisala o radosti, a bol sam baš umela da delim, i imala sam zaista i empatiju i veliko razumevanje članova porodice za svaki svoj pad, uslovno, koji sam imala. Pritom svaki pad kasnije život pokazao je bio početak nekog novog napredovanja. E sad, kako neko ko nas sluša i ko ne može da se pomiri sa razočarenjem nekim, sa gubitkom poverenja u ljude, da li ono može da se povrati ukoliko je ista osoba u pitanju, i na koje načine? Da li izgubljeno poverenje može da se vrati? Vidite, ja se sećam svog razvoda. I sećam se da sam šetala ulicama Beograda, dete sam ostavila kod majke u Kragujevcu i plakala sam. Pritom imala sam sporazumni razvod sa suprugom koji je bio također profesor univerziteta, jedan korektan, zaista korektan čovjek, ali prosto nismo se
po svemu složili i u tim godinama se smatra da razvod nije tako strašna stvar. Danas malo drugačije o svemu. Koliko ste imali tada godina? 37 godina. Dakle, sa 37 godina nakon zabavljanja i boravka sa veze sa svojim mužem, ukupno 13 godina u braku i 4 godine zabavljanja, to je zaista bio jedan mali život. Imali smo dete koje je već 10 godina. Saopštenje detetu o tome da nećemo biti zajedno je bilo vrlo bolno, ali smo uspeli i kao ljudi i na kraju kao stručnjaci, lekari, da nađemo zajednički jezik, da detetu kažemo da će ga tata i mama i dalje isto voleti, ali tata i mama baš ne mogu da se slože, pa jedno vreme neće biti skupa. I dete je naravno raširilo, razrogačilo okice i reklo ko tu šta pita decu. I upravo je to bio moment koji je mene malo obeshrabrio. Dakle, razvod jeste bio sporazuman, ali se doživljava kod zdravih ljudi uvek kao poraz. Nešto u što ste ulagali nije uspelo, jednostavno rečeno. Ja se sećam da sam šetala ulicama Beograda u nameri da odem kod nekog stručnjaka da popričam sa njim. I naravno, javila sam se profesoru Šterniću i otišla kod njega kući i pričala. I onda je on rekao, kad sam god u životu plakao, to je bio početak neke nove radosti koja se kasnije dogodila. Mi ne znamo zbog čega je u tom momentu, čak i ta situacija koja je vrlo teška, početak nečeg novog gde ispravljamo ranije greške. Tako. Drugim rečima, naučio me, jer sa njim sam isto bila jako bliska, naučio me da zapravo kad duša pati, to može biti i učenje neke lekcije, kako da sprečimo da sledeći put nam se to isto ponovi. Tako je. To je ona izreka, možda se ne dešava ono što želite, ali se dešava ono što treba. Tako je. To je apsolutno to. To je apsolutno to. Uvijek kad su porazi u pitanju, kada su tuge u pitanju, nekako za to je uvijek potrebna veća podrška, za to je nekako potrebno više nekako spolja stimulacije. Kako ste vi uspevali svojim pacijentima negdje da ulijete nadu pored ovakvih priča koje su iz vašeg ličnog primjera? Naravno, to niste pričali svojim pacijentima, ali kako ste uspjeli da ulijete nadu kada su neke teške stvari u pitanju, kada su definitivni gubici u pitanju, kada je smrt u pitanju? Evo sad smo u ovoj koroni izgubili puno ljudi koji su bili jako dragi, i vaš jedan, da kažem, i saborac, yes, i politički je otišao. Kako se to, kako vi se nosite s tim i kako drugima dajete podršku? Vidite, prvo ja zaista onog momenta kad uđem u svoju ordinaciju pokušam da potisnem što je moguće više ličnih emocija. Jeste li plakali nekada sa svojim pacijentima? Nisam, to nije dozvoljeno. Zna. Ne smijem ni da se zaljubim u pacijenta, ne smijem ni da ga otvoreno žalim, a posebno ne smijem da plačem i da izražavam emociju. Jeste li plakali posle? Pisala sam posle. Pisala sam posle i zaista jednog dana ja sam, kao što vidite, još uvijek poprilično aktivna, ali jednog dana imam prosto potrebu da o tome šta sve ljudska duša može, kako ona šapuće, kako govori glasno, kako pati i na koje načine čovjek prelazi sa one strane razuma na ovu našu, uobičajenu. To su prosto tako duboke tajne. I samo terapeut i njegov sagovornik imaju tu privilegiju da hodaju tim mostom koji se zove međusobno poverenje da o tome pričaju. Mm-hmm. I zaista, bez obzira što se uvek trudim da krajnje profesionalno uđem u komunikaciju sa svakim čovekom koji dođe kod mene, sa svakom personom, ne možete eliminisati ono što je duboko ljudsko. Kad ste pogođeni, kad sadržaj nekog ko govori zapravo dotakne vašu ličnu emociju. Tako. I iskreno ne plačemo zato što sažaljevamo sagovornika, nego zato što u tom momentu treperimo na istim talasnim dužinama, tako, psihološkim. I to je zapravo ono zbog čega osjetimo svoje rane u tom. Osjetimo tjede. Rane, a nekada i radost. Znate, tako, ne dolaze ljudi samo da ispričaju šta, tako, je tužno u njihovom životu. Tačno je to da ih mi pitamo da li ste dete ljubavi. I obično vas pacijent pogleda i kaže, šta me to pitate? Pa da li su se vaši tata i mama jako voleli? Pa kaže, nisam bio rođen, ne znam. A su vam pričali o tome? Pa nisu. Pa onda je vrlo verovatno da ste dete ljubavi, uobičajene, jer inače se priča, mi smo se mrzeli, ali trudnoća je ta koja nas je naterala da se rodiš.
Dakle, da li je dete željeno ili neželjeno, dakle, krećemo od toga i idemo do različitih uspona i padova koje svaki život ima, svaki čovek ima i naravno da neka ili frustracija tog čoveka ili kazivanja te osobe koja je preko puta vas, vas negde intimno dotakne i čak je to na onim poljima koje nisu u svesti. Prosto ne znate kad vam to zalupa srce, a kad zalupa onda kasnije sebe pitam šta se to sa mnom dogodilo i naravno izanaliziram, obradim to. Apsolutno je ljudski plakati i to je jedno čišćenje duše, je li tako? Ventilacija duše i svi plačemo i mi kao stručnjaci u svojim, je li tako, trenucima, ove što ste rekli negde intimno. Vas je jako pogodila ovaj smrt gospodina Milutina Mrkonjića. A to da. I kako ste, još uvek je to sve sveže, kako ste se negde nosili, vidite, s obzirom da ste negde i očekivali, s obzirom na njegovu bolest i na njegovo stanje? Ja nisam očekivala. A niste. Iako sam lekar, iako su svi parametri govorili da je putanja njegovog života nishodna, čovek takvog duha, takvog pogleda na svet, tolike topline i širine za sve ljude, toliko stručan, toliko plemenit i toliko šarmantan, prosto ne postoji u mom životu. Mrkonjić je izuzetak u mom životu. Mi smo se jako zbližili posle njegove intervencije na srcu. Ja sam odlazila naravno kod njega kući da razgovaram kao njegov prijatelj pre svega i naši razgovori u ovim posljednjim pa i mesecima, a posebno danima pred posljednji odlazak u bolnicu su bili toliko otvoreni da sam ja zapravo upoznala i tu plemenitost i neke njegove životne specifičnosti koje će naravno ostati samo za mene i za uvek, pa i on moje, jer je on uvek bio spreman i da sluša. I znate, retki su ljudi koji imaju potrebu da daju, ljudi vole da uzimaju nečije vreme, nečiji novac, nečiju energiju, nečije modele za oblačenje. A Mrkonjić je bio kreativac i on je voleo da kreira i ljubav, i ideju, i most, i prugu, i da je da. I da mu satisfakcija bude da to za ljude bude korisno. Pošto su takvi ljudi zaista retkost, a nas dvoje smo prijatelji mnogo decenija, najmanje tri, moram reći da je njegov odlazak prosto za mene bio neočekivan jer sam nekako verovala da takvi ljudi ne umiru. I ja mislim dok svi mi živimo koji smo ga poznavali i on će. Hvala vam na emociji koju delite. Razumem koliko vam je teško i uvek to poverenje koje gradimo, ali tako, jedni prema drugima je stub i naših života i negde oslonac naš kao ljudi. Vidite, Mrkonjić, ja sam u njega imala poverenje, ako je on uzeo projekat koji će da radi, iako ja naravno ni građevinarstvo, ni železnicu, ni mostove, ni gradnju ne razumem, ali prosto ja sam znala ako će on biti na čelu tima koji to radi, to će biti perfektno. Tu će biti uključena struka do maksimuma i naučne činjenice i praktični život. On je prosto umeo da spaja nešto što je proizvod nauke, znanja, sa praktičnim životom na jedan fantastičan način. S druge strane, Mrkonjić je prosto umeo da spoji taj šarm koji je ponekada nalazio mesto i u kafanskim prostorima, a negde namerno kažem kafana, a ne neki drugi objekat, turistički, ugostiteljski i tako dalje, jer prosto kafana ima kultno mesto u našoj tradiciji i taj dert koji ste mogli videti tamo gde je... I kafana ima dušu, je li tako? Kafana ima dušu, a Mrkonjić je umeo u kafani ne da bude bohem, nego prosto da joj pripada. I znate, Mrkonjić je bio čovjek koji kad uđe u jedan prostor, on unese svoj taj specifikum. Dakle, po boji glasa, po ideji koju da, po komentaru koji ima. On je umeo da pozove iz čista mira i da pita Slavče, tako me nekad zvao, a nekad Slavice sram te bilo i tako dalje, i jedno i drugo je bilo, ali da me pita jel treba nešto da ti pomognem iz čista mira. Dakle, sve je normalno, sve je uobičajeno. E to je ono pravo prijateljstvo, pravo poverenje, oslonac u životu. Znači, on povremeno pozove, nije me video i povremeno okrene telefon i samo kaže što se ne javljaš, a mi se nismo čuli na primjer 7 dana, pa ja kažem čuli smo se pre 7 dana ja u Kragujevcu i tako, a on kaže pa 7 dana je dugo.
što se ne, ili sve u redu i odmah završava razgovor. Nije on pozvao što njemu nešto treba, nego kad se ja ne javljam, taj stepen brige da možda meni nešto ne treba. I znate, malo je takvih ljudi i kad vas napusti takav prijatelj, jer ja zaista njega doživljavam pre svega kao svog velikog prijatelja, onda ja sam u Đurđevu, odakle je moj otac, uobičajavala da, pošto slavimo Đurđevdan, taj dan je prosto samo ručak, crkva, kolač i tako dalje, a ovaj prva subota iza toga je garden party u dvorištu u selu, ovaj, okupi se po jedno 200 mojih prijatelja kod kojih ja odlazim i naravno tu dođu Ana i Mrka. I možete misliti koji šarm da Mrka i kojim glasom tu moju intimnu radost obogati Ana. Jeste. Eto. Puno si pričala ovih dana i o toj ljubavi koja je postojala između njih. Dakle, svima nam je negde potreban oslonac, mi kao ljudi, na koga ćemo se oslanjati ako ne jedni na druge. Mislim da smo za kraj bi želela jednu vašu poruku. Znam da je jako teško nekako smestiti u jednu rečenicu poruku za svakog ono ko se osjeća negde, pa da kažem, prevaren, izigran ili negde da izgubio poverenje u nekog komu je važan. Kako se oporaviti dalje? Koja je vaša negde formula za taj hod napred, bez obzira na okolnosti koje su nas u to nema, dovele? Nema čoveka koji se nekada nije tako osjetio izneverenim, prevarenim, omalovaženim, na kraju nepriznatim. I to su sve neprijatne emocije koje nikako ne možete da savladate u momentu dok vas one preplavljuju. Ali razmišljanje o tome da smo tim ljudima dali mnogo više na značaju nego što oni to zaslužuju, nas vrlo brzo vraća jednoj realnosti i upravo takve situacije su škola da u budućnosti ne precenjujemo ljude. Dakle, sve što je ljudsko nije strano ni ljudima oko nas ni nama samima. Ljudi, ali isto tako i da imamo poverenje da će se pojaviti oni drugi koji će poštovati, jel tako? To je moja sledeća, pozitivan stav. Tako je, moja sledeća rečenica je selektivnost. Yes. Selektivnost se uči na delu u teškim situacijama i oni koji vas ne napuštaju kad vam je teško, znajte, u njih treba imati poverenja. Draga Slavice, hvala vam puno što ste s nama podelili ove divne i savete i emocije u krajnjem slučaju. I važno je da svako od nas zna da i uspješnim ljudima, ljudima koji su često na malim ekranima, koji se bave politikom i koje su žene, imaju li tako slabosti, imaju one strane kada im je potrebna pomoć i ovo je jedna od poruka koju želimo da pošaljemo svima onima koji se loše osjećaju, da je to prolazno i da postoji mogućnost da deljenjem te svoje tuge se ona smanji, jel tako? Tako i negde pronađemo sebe. Tako je, tuga se umanjuje deljenjem. Deljenjem, samo se ljubav uvećava. Ljubav se uvećava, yes. Tako je. Tako. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala. Nadam se ponovnom susretu. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Glas duše. Gledajte nas ponovo u istom terminu. Hvala puno.